Ovo je Stopanja, selo na putu Kruševac-Kraljevo u opštini Trstenik. Gde god pogledate, vidjet ćete mangalo na kojem se okreću jagnjići i prasići i vitrine sa pečenjem. Ovo pomoravsko selo puno je baštovana, ali ovde ipak kažu žive od i za pečenje. 100 godina od kada se ovde u Stopanji peče, jede, svraća, gde je celom Srbije Stopanja prepoznata po pečenju koje ovi naši vredni ljudi u ovim pečenjarama peku i goste ove prolaznike na magistrali, tako da je ideja zapravo samo jednu praktičnu stvar pretvaramo u jednu dobru manifestaciju i zapravo to je to. Iako je na prvi pogled pečenje pečenje, svi se slažu da ovde u Stopanji ima drugačiji miris i ukus. Danas već druga i treća generacija kafeđija kaže da tajne u pripremi i nema i ima. Prvo je najbitnija ishrana i zdravstveno stanje jagnjeta. I onda kad se zakolje ne bi smelo da ide u tim zamrzivačima, rasadim uređajima, nego odmah ide na raženje i odmah se peče. I kod sečenja pečenja ima razlike. Tradicionalno je nožem i satorom, ali u poslednje vreme koriste se i velike makaze. Za goste serviramo je na tradicionalni način satorom, može i sa sečkom, ali uglavnom stari naše običaje bilo se satorom se seče, tako su i ostali. I dok većina gosti uglavnom traži pečenje od drevara iskusni, kažu da su jagnjeća glava i prasjeći zaponjak ono glavno. Zaponjak je najbolja stvar za jelo, za piće, za iće, a i za šaranje. Mi ne pijemo nikakve lekove, samo jedemo lepo pečenje i lepo vinu i svu smo spremni da idemo. A moj bato, on voli glavše, vidiš. U jednoj od kafana čuli smo i jedno narodno verovanje. Šta na dan svadbe treba da urade mlade i mladoženje? Momci, da bi stekli poverenje kod tašte, da mora da pojedu uvo prilikom ženitbe, da je ne bi sutra dan tašte zavrtale uvo, a devojke mora da pojedu rep, da bi sutra dan imale bolju prođu kod momaka. Od pratećih manifestacija organizatori su pripremili izložbu oldtajmera i muzički program. Onima koji su u tranzitu kroz Stopanju preporučujemo da voze sporije i svrate na pečenje. Ovo prase upravo je skinuto sa ražnja na prvoj pečenjadi u Stopanji, a na desetine se u okolnim kafanama upravo peče i okreće. Prasići i jagnjići kažu da u Srbiji najmenje vole reči Božić, Uskrs i Stopanja. Sa prve pečenjade Ljubiša Lešević za Vesti B92.